Dalila se slomila pod pritiskom i naletu emocija. Guši se u suzama zbog velikog šefa. Veliki šef je krenuo sa buđenjem za drugara. Filip Car i Dalila Dragojević su se i tekako pronašli u pesmi. Mora da je ljubav, koju izvode Mirza Selimović i Ilma Karahmet. Najviše su se pronašli u stihovima. Da još nekog tako zavoliš, mora da si luda. Kad se neko mrzi kao mi, mora da je ljubav. Plakala je Dalila dok je slušala emotivnu baladu. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima pratite kanal Centar dešavanja.